čime se bavi Kancelarija za mlade, šta je aktualno i možemo da se osvrnemo malo na rad Kancelarije u nast. Rad kancelarije u protekloj godini jeste bio dosta sporadičan, budući da je epidemija COVID-19 prouzrokovala brojne probleme u organizaciji rada, ne samo Kancelarije za mlade, već gotovo i svih drugih nadležnih objekata i institucija, ali uspeli smo da realizujemo značajnih par projekata. Dakle, to je pre svega projekat koji smo imali sa Centrom za geostrateške istraživanje i terorizam iz Beograda. Projekat možda negde koji smo mi sprovali na kraju godine, ali zaista smo uspeli da njime obuhvatimo sve one elemente o kojima smo hteli da pričamo sa mladima tokom godine, a što nismo možda uspeli da ostvarimo. Dakle, sam projekat, kažem, realizovan je u Aranđelovcu, gde smo mi jedna od retkih opština u Srbiji, a jedina u Šumadiji koja je sklopila sporazum sa Centrom za geostrateške istraživanja, gde su stručnjaci dolazili da sa mladima razgovaraju o temi bezbednosti i o svim drugim temama koji su, pored bezbednosti, jako važne za njihov razvoj u našem gradu. Tako smo mi sa njima pričali pre svega o temi bezbednosti mladih na internetu, zatim bezbednosti mladih u realnom životu, dakle govorili smo o nasilju, o zaštiti od nasilja, o različitim društvenim devijacijama koje su problematične za mlade. Znači, mi smo negde, eto, nažalost, u nekoj načinu ranijoj istoriji imali problema i sa nikotinomanijom u našem gradu, imali smo različitih problema i sa alkoholizmom, tako da smo pričali i o tim nekim oblicima ugrožavanja bezbednosti. Svakako smo negde dotakli se i komponente rodne ravnopravnosti, budući da smo pričali i o različitoj percepciji bezbednosti kod devojčica, odnosno žena i muškaraca, odnosno dečaka, tako da smo zaista uspeli da obuhvatimo negde širok spektar aktivnosti na kojima je Kancelarija za mlade inače planirala da radi. Ono što je posebno važno da smo se mi dotakli u toku te radionice jeste pre svega to institucionalno rešavanje mladih. Dakle, upoznali su se, pošto je to bila radionica za mlade srednjeg školskog uzrasta, dakle, upoznali su se sa mehanizmima u svojim školama, sa timovima za prevenciju, sa stručnom službom, sa školskim policajcima, sa nadležnostima i Centra za socijalni rad i policijske stanice i škole. Dakle, imali su jednu potpunu priliku da čuju sve ono što je relevantno za temu njihove bezbednosti, a bez bezbednosti mi ne možemo praktično da razgovaramo ni o kom drugom problemu. Ono što je još važno za taj projekat jeste da je zaista bilo veliko interesovanje. Dakle, mi smo negde kada smo raspisivali javni poziv za mlade očekivali do 30 prijava, na kraju ih je bilo preko 43, ali nismo hteli da razdvajamo to u dve grupe, imali smo kapacitete da to sve uradimo u jednom danu, ali, kažem, vidim da su i naši mladi prepoznali ovu priliku za njih, vidim da smo i mi raspoloženi i kao opština, a vidim da su i naši partneri raspoloženi da ovakve projekte repliciramo u budućnosti, tako da se ja nadam da ćemo mi već negde od polovine 2022. godine ponovo imati priliku za ovakvom jednom radionicom. Dakle, prošla je održana u saradnji sa ekonomsko-ugostiteljskom školom, sada ćemo videti ili sa gimnazijom ili sa tehničkom školom da probamo da i sa njima ostvarimo saradnju i da negde animiramo i njihove učenike da budu uključeni u ova pitanja i time ćemo negde mi pokriti najznačajniji deo akcionog plana za mlade koji važi do 2025. godine. Pored ove projektne aktivnosti, mi smo imali različite podrške udruženjima za mladi ili udruženjima koje se bave mladih u vidu nekih kulturno-umetničkih aktivnosti. Dakle, to su bili različiti koncerti i različite priredbe koje su organizovane povodom nekih značajnih datuma, ali, kažem, opet smo imali ograničenja, nismo uspeli da obeležimo sve ono što smo hteli. A što se tiče 2022. godine i naših planova za dalje, svakako se ističe ozvaničenje saradnje sa Regionalnom agencijom za saradnju mladih na Zapadnom Balkanu. Dakle, mi ćemo negde do kraja marta već sa njima ozvaničiti i potpisati pismo o namerama, koje će se ticati pre svega aktivnosti naših udruženja građana na teritoriji opštine Aranđelovac sa regionalnom kancelarijom. Dakle, to će praktično značiti da će u avgustu-septembru, kada regionalna agencija raspiše javni poziv, naša udruženja za mlade imati prilike da apliciraju za grant sredstva po tom principu i organizuju različite razmene aktivnosti sa mladima iz Bosne i Hercegovine, Makedonije ili Crne Gore. Vidjet ćemo za šta budu udruženja građana zainteresovana u tom trenutku, ali svakako je to važna prilika za i mlade i udruženje za mlade na teritoriji opštine Aranđelovac. Dakle, kažem, regionalna agencija je prosto agencija koja posluje u svih šest zemalja Zapadnog Balkana i koja pruža neverovatnu podršku ne samo u finansijskom smislu, već i u strateškom. Dakle, direktno zbližavanje sa mladima iz drugih država je nešto što se retko danas susreće, budući da iako postoje takvi programi, najčešće tu postoje neke socijalne
barijere kroz koje mora da se prođe. Projekat regionalne agencije upravo se i tiče socijalne kohezije mladih na Zapadnom Balkanu, tako da ćemo mi upravo i ići na tu komponentu da se mladi različitih nacionalnosti, veroispovesti ili nekih drugih opredeljenja zbliže, upoznaju, da prosto i našu kulturu prikažemo drugim državama u Zapadnom Balkanu, da vidimo šta to druge države mogu da nam prikažu. I kažem, to su zaista jedni lepi, interaktivni događaji koji zaista okupe veliki broj mladih i koji pruže priliku da se vidi ono što se možda inače nekim klasičnim putovanjima u te strane zemlje ne bi videlo. Govorimo i o radu Kancelarije za mlade i njenoj podršci prilikom različitih projekata iz oblasti obrazovanja. Dakle, možda kažem, ne direktno kao Kancelarija za mlade, ali svakako preko svojih predstavnika i preko Odeljenja za privredu i društvene delatnosti, delovali smo u posebno u oblastima učeničkog i studentskog standarda. Dakle, sa UNICEF-om je održana konferencija povodom unapređivanja inkluzivnog obrazovanja u srednjim školama. Dakle, inkluzivno obrazovanje u osnovnim školama je već negde zaživelo, možemo tako reći, već se tu postoje razrađeni mehanizmi koji se toga tiču. Sada ćemo da vidimo da unapredimo asertivne metode u srednjim školama. Dakle, konkretno projekat će biti započet takođe negde od aprila maja 2022. godine i tada nas čeka intenzivna saradnja i sa školskom upravom i sa savjetnicima za inkluzivno obrazovanje, ali pre svega i sa našim lokalnim srednjim školama. Možemo govoriti i o učeničkim i studentskim stipendijama koje je opština prosto izdvojila za svoje studente. Govorimo o 125 studenta koji produžuju svoju stipendiju, dakle ostvaruju i dalje pravo, i govorimo o 101 novom stipendisti koji potpisuju ugovor sa opštinom. Potpisivanje ugovora je i ozvaničeno negde polovinom decembra. Verujem da je već legla januarska uplata studentima. Ne bi bilo loše da naglasimo i da su te stipendije povećane značajno. Jeste, dakle odlukom Skupštine za prosek do 8,5, gde se nekada primalo 5.000 dinara, sada se prima 8.000 dinara, a za prosek preko 8,5 sada je iznos stipendije 10.000 dinara, što je negde za, kada se posmatraju sad određeni pojedinični slučajevi, i više od republičkog proseka, tako da zaista imamo veliki broj mladih koji su prihvatili našu stipendiju, koji su želeli da konkurišu i, kažem, koji su zaista ostvarili to pravo. Mi imamo, kažem, veliki broj stipendista i veliki broj uspešnih stipendista, dakle onih koji ostvaruju onaj prosek preko 8,5, što nam govori da su zaista naši mladi studenti iz Aranđelovca vrlo talentovani i uspešni na fakultetima na koji upisuju. Svakako možemo govoriti, kažemo, o realnoj podršci, budući da će se taj nivo stipendija i održati, ako ne i možda povećavati u narednom periodu, ali svakako će biti značajnih izdataka za studente. Ove godine se uvodi i mera podrške prevozu učenika srednjih škola koji putuju. Dakle, novi ugovori sa javnim preduzećima koje se bave prevozom učenika sa konkretno preduzećem Lasta biće na olakšicu porodicama đaka, tako da, kažem, imamo zaista velikih uspeha kada govorimo o omladinskoj politici generalno u Aranđelovcu.